situaciju. Tako je. I amandman na član 2 je nastavak amandmana na član 1, u kome smo i gospodin Pavićević i ja ukazali na nepotrebnost donošenja ovog zakona, promena koje on nudi, jer, ponavljam još jednom, to je samo pitanje neefikasnosti primene zakona, a za neefikasnost primene zakona je kriva vlast. To znači vlada Srbije, to znači nadležno ministarstvo. Ja očekujem od ministra, kao što reče kolega, da se ne brani ćutanjem, nego da nam kaže ko je to opstruisao sprovođenje zakona. Pa da vidimo ko je krivac. Ne uopšteno neki negde, nego imena i prezimena. Da li je to neka organizovana akcija ili tu ima nekih pojedinačnih ideja? Da li je tu neka organizovana grupa, da ne kažem kakva, ili su to pojedinci koji su slučajno se okupili oko iste ideje? Da ponovim još jednom, u najvećem broju lokalnih vlasti koje vi optužujete, na vlasti je ista većina koja je i u ovom parlamentu. Ovakvim izmenama imate problem sa rebalansima budžeta, odnosno sa izvorom sredstava za finansiranje ovih medija. Nemoguće je da sa ovom promenom, da se bez rebalansa budžeta izmene uslovi finansiranja lokalnih medija, jer lokalne samouprave ne smeju da koriste sredstva iz drugih izvora budžetskih za tu namenu. Pitanje je da li postoji bilo kakav izvor finansiranja u tim lokalnim samoupravama gde može da se skine jedan deo sredstava i da se prebaci za ove namene. Imamo primer 500 i nešto preduzeća koja nisu javni, koje nisu medijske kuće, koristeći 5 minuta onih. 500 i nešto od njih su imali isti rok. Tamo isto rade neki ljudi. Ti ljudi imaju porodice. I oni jako dugo ne primaju plate na adekvatan način i u adekvatno vreme. I oni su na neki način bili zaslužni za postojanje tih preduzeća. Zašto da oni budu kažnjeni opet zbog neažurnosti vlasti, pa da njihova preduzeća odu u stečaj sa 1. julom, a da samo medijski servisi budu zaštićeni. Konačno, ti mediji, ne medijski servisi, ti mediji imaju adekvatnu, ako ne smetam samo, imaju adekvatno rešenje, a to je da posle ovog roka zaposleni u medijima postaju vlasnici. Tu samo treba promeniti ono tumačenje, kako sam shvatio, da oni koji su uzeli akcije od nepostojećeg Telekoma, odnosno nepostojeće akcije od Telekoma sa nepostojećih 1000 evra, da se njima dozvoli da i oni postanu suvlasnici. I mislim da to, ako treba da se donese zakon koji će to da promeni, to je trebalo doneti. Naravno, to nam neće garantovati nezavisnost tih medija. I da zaposleni u tim medijima postanu suvlasnici nakon nepokazivanja želje da ih neko privatizuje, kolektivni suvlasnici, to ne znači da će oni uspeti da se odupru pritiscima, da li krupnog kapitala, da li političkih moćnika u svojim sredinama. Imamo mi pritisak na medije ne samo u preduzećima čiji su osnivači lokalne samouprave, nego imamo pritisak na medije kod privatnih medija. I to je jasno, ti pritisci su različiti od konkretnih pretnji motkama i drugim oblicima starinskog i savremenog oružja, do pretnji koje se u stvari svode na ponude, a to je da se malo oprosti ili odloži plaćanje poreza, da se opraštaju krivična dela i saobraćajni prekršaji sa smrtnim ishodom, da se nude mesta za ambasadore ili za neke kulturne atašeje, što imamo isto primjere, da se nude mesta u državnoj upravi, na mestu pomoćnika, savjetnika, šefova komisija za istraživanje ovoga i onoga. I to isto je jedna vrsta pritiska. Da ne govorim o tome da postoje mediji koji su bruka za ovo društvo, a koji dobijaju oglase od organa lokalne samouprave ili države i time, naravno, pune svoj budžet i stvaraju uslove da dalje deluju
potpuno negativno. Neću da vam govorim koje su to mediji, svi znamo kako se oni zovu. Ovo produženje na par meseci, 3-4, koliko je to ovo mjeseca, plus ako uzmemo u obzir i letnju pauzu, stvarno bi voleo da vidim tog čudotvorca koji će moći da reši ono što nije rešeno do 1. jula, da bude rešeno do 1. novembra. Ko su ti novi zainteresovani za privatizaciju medija koji se već nisu spremili za to i počeli i pokazali interesovanje, osim ako to nije vreme koje je ostavljeno da bi se neke aktivnosti koje ne mogu da se zovu zakonitim desile, te da bi se još više spustila vrednost tih medija i napravio jedan bolji izbor budućih ljudi, odnosno firmi koje će privatizovati medije. Ovo ne služi na čast ni ministarstvu, ni vama koji ste prisutni ovde i vi imate priliku da spasite svoju čast time što ćete nam reći ko vas je naterao ili ko je stvorio ambijent gde ste morali da donesete ovakav predlog zakona, da kažete ko su ti ljudi imenom i prezimenom, je to predsednik vlade ili je to neki odbornik iz ove Crne Trave ili neko između na celom tom spisku. Ako ne možete to da vam kažete, podnesite ostavku zbog vas, ne zbog nas. Poštovani narodni poslanici, pre nego što nastavimo rad, dozvolite mi da u vaše i svoje ime pozdravim studente Pravnog fakulteta iz Niša koji trenutno prate deo današnje sednice sa galerije Velike sale. Reč ima ministar Tasovac. Poštovani docente Pavićević i poštovani poslanice Živković, moram samo da vam pojasnim jednu stvar. Dakle, ja se ovde ne branim zato što debatu u Skupštini smatram za privilegiju da možemo da razgovaramo o amandmanima koje su poslanici podneli na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o javnom informisanju. Te iz toga ću konkretno i da vam odgovorim na vaše amandmane. Dakle, amandman se ne prihvata ili, ako želite, amandman ne prihvata se. Mislim da je to potpuno dovoljno obzirom na sam amandman koji ste podneli. Zahvaljujem, gospodine ministre. Gospodine Živkoviću, replika, izvolite. To je bilo na putu da budete duhoviti. Ovoliko je falilo. Ali to nije odnos jednog ministra, makar ministra koji nonšalantno, što reče kolega, dolazi u ovu skupštinu, da na takav način govori sa poslanicima koji predlažu zakon, gde traže da se briše sve ono što je pogubno za oblast koju definiše ovaj zakon. Mi smo predlagali, to znate, 1000 i nešto amandmana, bili su različiti. Bili su i na pola strane, to je tamo gde mislimo da amandmanima možemo da popravimo zakon. Bilo je zakona gde nismo davali amandmane, jer su zakoni bili dobri i uvek smo pisali amandman briše se tamo gde nema popravke, gde je zakon previše loš da bi mogao da bude popravljen bilo čime. Za nekoga ko se bavi kulturom, morao bi tu kulturu i da primenjuje na ličnom ponašanju, ali morao bi i da zna da takav način pisanja amandmana, odnosno odnosa prema zakonima, je utemeljen u decenijama i vekovima iza nas, u parlamentima koji imaju i dužu tradiciju nego ovo lepo zdanje. I takav pokušaj duhovitosti može da ispadne smešan. Ali to nije odgovor na pitanje koje sam vam ja postavio. Pa očekujem da mi date odgovor na pitanje.